A verujete? Da, ja sam... Lakše i bolje da se veruje, pa nek se čovjek i razočara. Ja sam jako dobra i imam neke slepe mrlje. Ima ljudi kojima verujem i ništa ne primetim. Na svu ovu intuiciju koju imam, ima ljudi koji mogu da me prevare i ne bojim se, zato što život je čaroban u tome što uvek imaš novo iznenađenje. Jo, divno.